Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Prave stvari, moje ime je Svetozar. U današnjem videu spremamo šnicle, ali od soje. Soja je jedna od zanemarenih namirnica koje retko ko jede. Oni koji bi možda i hteli da probaju, ne znaju kako da spreme. Zato ću vam danas pokazati jedan jednostavan recept i sigurno najbolji recept da ta soja koju spremite bude ukusna, da bi mogli da se priviknete na nju. Soja ima onako malo specifičan ukus, tako da neko ko prvi put proba ne bude mu gadna, ali mu bude čudna. Postoje razne priče vezano za soju, to smo već čuli mnogo puta, ozloglašena namirnica, je li tako? Ja mogu da vam kažem da ja soju jedem godinama, kao što vidite nisam mutirao, nemam nikakvih problema, a poznajem i ljude koji jedu po 20-30 godina i nikakvih problema nemaju. Tako da te priče o štetnosti soje i tako dalje, nemojte sve da verujete što čujete. Čak što više soja štiti od raka dojke, raka pluća, debelog creva, tako dalje. Soja je inače odlična zamena za meso, puno je proteina, zasitit će vas, daće vam energiju, a nema holesterola, nema masnoće, nema ništa zapravo što je štetno. Bogata je takođe gvožđem, tako da bi ljudi koji pate od anemije takođe trebali da je uvrste u ishranu. Danas se meso konzumira gotovo 3 puta dnevno. Za doručak i uvijek nešto, ili suhomesnato, neki sendviči, ili ljudi kupuju u pekarama burek, pice i tako dalje, znači meso. Za ručak obavezno meso. Da li je to kao neko povrće ili ovako kao neka kuvana hrana ili samo neka šnicla, nebitno, ali opet je meso. Za večeru takođe ili se uzima u nekom kiosku brze hrane, neke pljeskavice, pice, dakle opet meso. Mi možemo da imamo različita mišljenja o mesnoj ishrani i o biljnoj ishrani, ali budimo realni. Ljudi koji su na biljnoj ishrani nemaju problema sa holesterolom, nemaju problem sa krvnim pritiskom, nemaju zapravo nikakvih problema. Mi danas imamo mlade ljude od 20 godina koji imaju problem sa visokim krvnim pritiskom. I danas imate decu od 14-15 godina da imaju povišen holesterol. To je strašno. Zato uvrstiti soju bar jednom nedeljno u vašu ishranu je najmanje što možete da uradite za sebe. Isečemo jedan crni luk, ovako na komade. I 1, 2, 3 čena belog luka, isto ovako, krupno, ne morate da sitnite. Ubacimo luk u vodu. Dodamo 1 kašičicu soli i 1 kašičicu aleve paprike. Ja dodam i malo bibera. Vi možete da dodate origano, bosiljak ili tako nešto. Promešamo ovo malo i čekamo da provri. Ovde imamo 200 grama sojinih šnicli. To kupite u zdravoj hrani. Znači ima one sojine ljušpice, ima mali onako komadići i ima ovi veći komadi ili šnicle. Stavite 200 grama, to ćemo ubaciti u vodu kada voda provri. Evo, voda je prokuvala, ubacujemo soju. Malo promešate. I ovako kuvamo jedno 15 minuta, 20 minuta. S vremena na vreme promešajte ovako da se malo ovi začini promešaju sa sojom. Evo, prošlo je 20 minuta.
Vidite kako se soja udvostručila. Sad to procjedimo. Luk koji se kuva u vodi sa sojom možete da bacite. To smo koristili samo kao začin, da ne morate da koristite vegetu ili tako neki veštački začin. Uzmete ovako jednu tacnu i izvadite soju da se hladi. To ostavite sad ovako jedno 20 minuta da se ohladi. Ne treba preterano da čekate da sad ostavite sat vremena, jer onda će da se soja onako malo sasuši. Znači nekih 20 minuta će biti dovoljno da se ohladi, da možemo da nastavimo. Evo, soja se ohladila. Sad uzmete ovako ruku i malo stisnete. Znači, evo vidite, stisnete ovako jedno 4-5 puta. Ovako, 1, 2, 3, 4, 5. To je to. Sada uzmemo soju i uvaljamo u integralno pšenično brašno. I stavljamo na nauljen pleh. I sada ovako s jednom četkicom premažite malo maslinovog ulja. Malo ovako stavite. Sada ide 20 minuta u rernu na 200 stepeni, s tim što ćemo posle 10 minuta okrenuti. Evo, posle 10 minuta, sad možemo da okrenemo. Vi ne morate da okrećete, ali nekako je lepše jer obe strane dobiju onako hrskavu koricu. Idemo opet 10 minuta. Evo, ovo vam je osnovni recept za soju. Vi sad možete da se poigrate sa začinima. Možete da dodate ovde sveže nasjeckan beli luk. Možete peršun svež. Slobodno eksperimentišite. Eto, dragi prijatelji, vidjeli ste kako se pripremaju sojine šnicle. Vrlo je jednostavno da se spremi, brzo je. Vi možete da se poigrate sa začinima, da stavite nešto drugo što vama možda više odgovara. Probajte razne varijante, pa javite utiske. Pozdrav!